mala, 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 gramatiku nije znala. Nije znala, nije šala. Ali nije ona pala, već sam pao ja. Ja joj nudih ljubav rečima i cvećem. Reci da si moja. Ona reče, neće. Oj, što ću, uči danju, noću. Nije lepo, nećem. Pravilno je, hoću. Izložih je tada iskušenju većem. Reci da si moja. Ona reče, nećem. Oj, što ću, uči danju, noću. Nije lepo, nećem. Pravilno je, hoću. Sve je bilo isto pri susretu trećem. Poljubi me, mala. Ona reče, neće. Oj, što ću uči danju noću, nije lepo, nećem, pravilno je, hoću. Jedu da je čujem na ispitu strožen. Možeš li bez mene? Ona reče, može. Greška beše teška, moj jad beše golem. Možda voliš drugog? Ona reče, volem. Zalud pravdu traži srce koje grca. U ljubavi važi gramatika srca.